Trebamo ovi još uzeti. Niko meni riječ, kad potonem u bol. To Mirza. Radio Kalman, koga imamo na liniji? Halo, jel radio? Recite. Znaš tebi, jel ja sam našao u gradu novčanik, znaš? Dobro, i jeste li uzeli novčanik? Pa ja uzeo sam ga. I šta ste pronašli u njemu? Pa bilo je u njemu neki 1000 maraka i bi bile lična. Dobro, i šta je napisano na ličnoj? Pa šta neki amar. Aha, i sad ti hoćeš pa da vratiš od te pare amar. Ma nije da vratim, šta ti je? Nek nazvu ja, rekao, da naručim za amara jednu muzičku želju, ako može, ona nema para, sve sam pare potrošio. Ima ona pjesma dobre. Ajde.